šta bismo mogli kao društvo, kao zajednica, mi u Kovačici, u našoj opštini, da pomognemo? Pa malo više empatije. Znači, moraju kući roditelji da pričaju sa decom svojom, da ju upoznaju da postoje različita deca, da i deca malo razmišljaju o drugoj deci, ne samo o sebi. Mislim, ostali društvo da deca su samo o sebi da razmisle. Mislim, da li roditelji tako vaspitavaju sa decu? Ne znam. Mislim, ja sam roditelj, možda i ja grešim negde u vaspitanju svoje dece, ali znači, moraju da shvate da i druga deca su tu, da ih prihvate u igri, nastavnici da rade na tome u školama, znači da idemo, tu smo svi, svi smo jednaki, druge su obrazovne potrebe i zahtevi, ali svim ostalima smo isti. Zaposlila bi defektologa u stručnu službu, znači u svakoj školi, pored psihologa, pedagoga, defektologa. Jesi ti vodiš kao stručna služba ili kao ja se kao nastavnik vodim. Znači, i to stvarno mislim da je neophodno, da bi to moglo da se zaposli. Znači, pored psihologa i pedagoga, da bude i defektolog. I negde animirati studente da, mislim, budu ovi lični pratioci. Mislim, to je ipak neki džeparazm.